Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Saradnja je međusobna povratna komunikacija koja ima zajedničku ideju, realizaciju i rezultat. Saradnja između specijalne oftalmološke bolnice Eliksir iz Novog Sada i očne klinike Fjodorov iz Kaluge je saradnja kojoj je rezultat dobar vid za svakoga, citirajući dugogodišnju devizu kaluških zdravstvenih radnika. Mi smo imali sreću da nas očna klinika Fjodorov podrži i o logistici, znači edukacije našeg medicinskog kadra, da prihvati naš medicinski tim da u Kalugi na njihovoj klinici nauče mnoge stvari koje se kod nas ne mogu naučiti i da sve to zajedno primenjujemo i kod pacijenata u Novom Sadu, u našoj bolnici, a također da nekima kojima se ovdje ne može pomoći, ne samo našoj bolnici nego i našoj zemlji, da njima pružimo mogućnost da otputuju u organizaciji Eliksira uz određene pripreme, uz određene dijagnostičke analize, znači na nekakav siguran put u Rusiju, na očnu kliniku Fjodorov u Kalugi, gde im se onda pruža izuzetno velika pomoć i najčešće se sve završava dobrim rezultatom. Tako da je naš slogan u Kalugu po bolji vid, neki naš zaštitni znak, a to znači da tamo ljudi putuju, da sačuvaju, poprave, vrate vid. Saradnja očne bolnice Eliksir i Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova Srbije je saradnja kojom se unapređuje kvalitet usluga, koji je ocenjen maksimalnom ocenom. Rezultat toga je i sertifikat o akreditaciji koji je izdat na maksimalan broj godina, kao obaveza, zadatak i cilj i narednih godina. В прошлом году Эликсир прошел очередную сертификацию, но эта сертификация уже более специальная была. Там прописано то, что в Эликсире делается и какие есть специальные функции, которые доверены Эликсиру, в том числе не только диагностика, лечение и операции, но еще и обучение. Znači, prošle godine Eliksir je prošao još jednu fazu, a to je faza akreditacije, čime je stekao pravo ne samo da se ovdje radi dijagnostika i operacije, nego da se održavaju i kursevi i seminari za lekare. I, konečno, epidemija koronavirusa odčasti mišaje pacijentom и приехать и получить эту помощь. Но тем не менее, даже и в эти времена у нас количество операций прибавляется, количество пациентов тоже прибавляется. Мы сотрудничаем последние уже около 5 лет с фондом, да, с Министерством здравоохранения. И Министерство здравоохранения к нам присылает пациентов для операции. Koronavirus nam je, kao i svima, zasmetao u ovih posljednjih godinu dana, ali bez obzira na to, mi i dalje imamo pacijente, nama i dalje pacijenti dolaze. Ono što bih napomenuo, to je da u posljednjih 5 godina je ostvarena saradnja sa fondom, Republičkom fondom zdravstvenog osiguranja, Ministarstva zdravlja, tako da nam i ovaj fond upućuje pacijente na operaciju katarakte koju mi ovdje radimo. Saradnja postoji i sa Fondom za zdravstveno osiguranje Republike Srbije kroz podršku pri operacijama katarakte o trošku države. Ova saradnja rešava problema sa vidom mnogih stanovnike naše zemlje. Dobra saradnja sa Ministarstvom zdravlja, sa Fondom zdravstvenog osiguranja nam je omogućila da razvijemo program operacije katarakte, te pacijenti te operacije ne plaćaju ako nam ih fond upućuje. I takvih pacijenata smo mi zaista veliki broj operisali i verovatno upravo dobri rezultati govore da smo postigli
i ono poverenje koje je potrebno da ljudi koji se sami opredeljuju gde će da idu da se operišu, opredele se da dođu kod nas, a mi ih zaista brižno i pažljivo zbrinjavamo, operišemo i to rade ruski oftalmohirurzi u saradnji sa našim timom. I to najbolji ruski oftalmohirurzi. Znači, mi dobijamo najiskusnije osobe koje tu dolaze, jer se to smatra ipak ekstremnom hirurgijom, da nije cela klinika koju oni imaju na raspolaganju i niz mogućnosti da se eventualne komplikacije zbrinjavaju. Takim obrazom, ja думаю, što naše sotrudništvo imaju velike perspektive. Smatram da naša saradnja ima veliku perspektivu. Сюда приезжают наши ведущие специалисты в разных областях офтальмологии. Ovde dolaze i obavljaju konsultativne preglede naši specijalisti iz raznih odeljenja koji se bave specifičnostima različitih delova oka, da tako kažemo. Mnogi считают, ну что это глаз? Такой маленький орган даже. Обычно, одной монетой можно закрыть. Jer obično kao šta je oko? To, oko je toliko mali organ da se može novčanicom jednom zatvoriti. I, ну и что? Один доктор, конечно, там, что надо в этом маленьком органе сделает. А так было раньше. Но сейчас это уже невозможно. Чтобы на высоком уровне делать то, что необходимо, уже очень много различных ветвей специализации в офтальмологии. И, каже, ранее се мислило, па шта, еден доктор може то све да уради. Али како је напредовала технологија и све то, дошло се до заклјучка да један доктор не може се бавити баш свим сегментима ока, тако да је сада то разделено по узким специализацијама. Да, я знаю офтальмологију, знаю ее все разделы, но что-то я делаю лучше. Опять же, это то, о чем я говорил. Невозможно очень много делать все. И поэтому то, что я делаю каждый день немного, то я делаю лучше. Приезжают и лазерные доктора, и доктора, которые занимаются детьми, и передним отрезком глаза и так далее. I kaže doktor, da, ja kažem, ja mogu da radim, ali ja nešto radim bolje, nešto radim lošije. I zato smo se podelili. Dolaze i doktori koji rade lasere, očno dno, dolaze dečiji oftalmohirurzi, dolaze vitreoretinalni, znači za svaki segment oka postoji uska specijalizacija. Sve o čemu smo govorili je saradnja koja je davno prestala da bude puka poslovna veza. Ona je jedno prijateljstvo, ulaganje u zdravlje, profesionalno rešavanje problema sa vidom, a sve na putu ka svetlosti. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.